Ja imam apsolutno poverenje u kinesko rukovodstvo, u naše kineske prijatelje i dovoljno je samo da pogledate ovu bakarnu katodu kako izgleda kad je oni proizvedu, a kako je izgledalo kad je mi sami bez njihovog stručnog tima napravimo. I oni imaju veliko poverenje u naše radnike i uveren sam da vas 5000 može da napravi razliku i da bude glavni pokretač razvoja čitavog istoka Srbije. I hoću da vam kažem veliko hvala zato što ste vi znali koliki je značaj traženja i pronalaženja strateškog partnera. Strateškog partnera koji će da ulože stvarni novac, a oni će samo ove godine da ulože 160 miliona evra. U narednih nekoliko godina računajući i Čukaru Peki, dakle Timok i pre svega naravno Bor, ukupno gotovo do 2 milijarde. I očekujemo da za 6 godina gotovo petostruko, trostruko ovde u Boru i još 80.000 tona bude proizvedeno u Timoku.